Da, evo nas u predstavanju. Naš gost, Aleksandar Crnomarković, Informer. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Bolje vas našao. Evo ovde glavni naslov. Naravno, Putin telefonirao Vučiću, naslov je Rusija će braniti srpsko Kosovo i CIA javila Vučić se ne šali, šalje vojsku na Kosovo. Tako je, pa obe negde teme su povezane sa onim, mogu reći, incidentom ili onom brutalnošću koja se dogodila pre nekoliko dana na Kosovu, kada je sad da li priveden ili otet, zavisi kako posmatrate na celu priču, direktor Kancelarije za Kosovo Marko Đurić. I sad ajde prvo na prvu tu priču da se nadovežem, to je neki razgovor Putina i Aleksandra Vučića iz nekog nepoznatog razloga kada se sve to dogodilo. I u ovoj zemlji je postojao jedan ogroman broj ljudi koji su bukvalno likovali, dobro, i gde su vam sada Rusi, šta je sa Rusima, uopšte, prosto je neshvatljivo koliko ovde ljudi ima nešto protiv toga, nešto protiv dobrih odnosa Srbije i Rusije, a bilo koja zemlja u savremenom svetu, da bi postojala i funkcionisala, ona jednostavno mora imati nekoga ko će, ili Ameriku ili Rusiju, neku od dve velike sile koja će biti uslovno kao stariji brat u onoj pesmi Mike Antića, kako lepo kad imaš brata, te štiti i brani. Jednostavno, mora neko na velikoj sceni da vas štiti i brani, i dobro je što ste čuli Aleksandar Vučić i Vladimir Putin, i što je jednostavno Rusija zauzela stav da će i podržavati maksimalno i u Savetu bezbednosti u Ujedinjenim nacijama Srbiju i da će stalno postavljati pitanje rezolucije 1244 koja se poslednjih godina na najgore načine krši i ne poštuje, a ono što znamo, glavni postulat te rezolucije je da je Kosovo sastavni deo Srbije. E sad, samo da kažem, a šta se dešava sa tim famoznim telefonskim razgovorom, pošto u svim medijima, u štampama se priča i piše se o tome, taj famozni telefonski razgovor, telefonski poziv koji je u predsednik, je li tako? Šta se tu tačno desilo? Mislite na telefonski poziv koji se dogodio kada je Marko Đurić doveden u Prištinu? Da, da. Pa svakako, odmah su ljudi videli da je nešto čudno u pitanju, zato što ne napravite onoliki performans, napadnete ljude, pohapsite ih i uzmete jednog vladinog činovnika Srbije, otmete ga, odvedete ga u Prištinu, da bi ga posle kroz pola sata odvezli na granicu. To je nešto moralo se dogodi, neki pozive moralo se dogodi prema informacijama koje mi imamo. Ono što svakako znate, pogotovo prostor Kosova i prostor cele Srbije, neću da kažem da je pun, ajde, malo bio neozbiljan izraz, ali tamo tu postoji veliki broj raznoraznih agentura i agentura CIA koje su jednostavno odmah obavestile i Ameriku i zapadne sile da Srbija, da se došlo neko, kako se kaže, do zida, doteralo cara do duvara i da Srbiji ne pada na pamet da trpi to dalje iživljavanje i da zaista ako ne puste Marka Đurića, da postoji ozbiljan rizik od slanja vojske od strane Srbije i od oružanih sukoba, što se videli ste upravo toj šiptarskoj strani nimalo ne isplati iz razloga što jednostavno morate biti svesni da ti ljudi žive od toga što ih podržava Amerika. Oni nemaju vojsku, oni imaju jedan taj garnizon ROSU specijalaca, a koliko o obučenosti tih specijalaca izlično pričati, jeste možda i sami videli video snimak gde jedan malo jači dečko iz istočne Srbije je s tim ROSU specijalcem bez problema izašao na kraj, tako da mislim da jednostavno ni oni nisu kaskaderi, ni oni nisu kamikaze i shvataju da Srbija je zemlja koja za to kolika ima prilično ozbiljnu vojsku i da tu jednostavno rat ne odgovara ni jednoj ni drugoj strani. A to je njihovoj strani, ono što je presudno i najvažnije, da valja rat nikome ne odgovara. Da. Njihovoj strani zato što nemaju s čime da ratuju, a našoj strani iz razloga što ono što kažu, što je dozvoljeno Jupiteru, nije volu i što bi odmah iza njih stala i Amerika i Zapad i Srbija bi opet gledala verovatno neke ružne scene koje smo pre 20 godina ostavili za sebe. A sad imamo i jednu interesantnu priču, nevezana je toliko, u stvari možda i vezana za politiku, kako da se uzme. Tiče se naših turista, je li tako, koji su krenuli u šoping u Italiju. Da, to je izvorno nekako Informerova priča, jer su nas ti ljudi kontaktirali juče, oni su jednim kombijem krenuli u Italiju u šoping,
samim tim, s obzirom na to da su hteli da kupe na određen broj stvari, njih je bilo 8, oni tvrde da su, kada se sve sabere, imali oko 18.000 evra u kolima. Oni su pokušali da pređu, došli su na hrvatsku granicu, pokušali da pređu, tu prema njihovim opet rečima su bili žrtve šikaniranja, žrtve maltretiranja. Hrvatski carnici su probali na svaki mogući način da im ne dozvole ulaz i na kraju su, što je još čudnije, im nisu dozvolili ulaz. Mi imamo, objavili smo i dokument, pozivajući se na to da oni nemaju dovoljno novca da uđu u zemlju. Sad vi imate određeni postulat koji ima... A koliko je to novca potrebno? To zavisi od zemlje do zemlje. Od zemlje do zemlje, i taj novac predstavlja obezbeđenje da vi niste kojekakav migrant i da vi zemlju možete da napustite. Znači, jedan stvarno Hrvatska neće da se ti ljudi zadrže, pa hoće da oni imaju dovoljno, ne znam, 50, 100, 200 evra, da se vrate u svoju zemlju. Ali ovde je u pitanju ogromna suma novca i koliko je novca dovoljno ne znam, ali sam jedan onako jako lep email poslao hrvatskoj strani i obećali su odgovor u toku dana, gde želim jednostavno da mi objasne prosto matematikom, svako od tih ljudi je imao 2250 evra kod sebe i mene zaista zanima, isto što i vas, koliko je to novca potrebno da se uđe u Hrvatsku i zanima me i koliko često vrša ove vrste kontrola, pošto ja moram da kažem, sad posle ovoga ne znam da ću ni ja moći u Hrvatsku, moram da kažem da sam u poslednji godinu, dve, sigurno oko 20-30 puta išao u Hrvatsku i nikad kod sebe nisam imao više od nekih, u rasponu od 20 do 40-50 evra. Tako da... Neverovatna priča. Hvala mnogo. Hvala, Aleksandre. Aleksandar Crnomarković bio je gost Prelistavanja. A sad idemo